Nemojte zaboraviti da lupite sub i like i koristite kod MRLE98 u item shopu. Uživajte u videu. Ćao, ko je da pa kap? Alo? E, Mrle? E? Jel možeš li da me dodaš kao za frenda? A kako si mi ušao u party, čovječ? Samo prijatelji mogu da mi uđu u party. Ja sam te friend. A friend si mi? I sad kažeš da te friendom opet. Si normalan? Koliko imaš u e-box? 100. Daj, rate. Ajde, laku noć. Ajde. Šta? Alo, alo. Gde si, Mrle? E, gde si? Ja snimaš video neki. Jok, ti snimaš. A s kim ja se pričam? Glavonče, ja... Ovo je Ogi kuka, Ogi kuka. Ogi kuka jer nema V-Bucks. Stvar, sad ću da ga pitam zašto kuka. Koši, moram ja da te pitam. Ajde. Zašto kukaš? A tako se prezivam. Prvi put čujem ovo prezime. A kako je nastalo ime kuka? Prezime, ne ime. Ne, prezime, da. Od nemačke kompanije. WTF? Veoma čudnovato. Kukice, koliko imaš V-Bucks? V-Bucksa imam 650. Ajde, pazi. E, iz Nemanja. Idemo kod ovog čobana. Mrle! A ovo nijema smo... A ovo nijema smo... Previše. Šta je to bilo sad? Ja ne znam šta je ono. Alo, Vučko. E, ima jedan pitnes, daj. Molim. Koliko imaš V-Bucksa? 450. Lako noć. Jolex, imaš mic. Ako nema mikrofon, verovatno nema ni V-Box. Alo, Jolex. E, čuješ? E, čujem te, brate, znači, čuješ se kao da pričaš na megafonu. Koliko imaš V-Box? Imam no. Ništa, Jolex, čujem se onda, ajde. Alo, Lucky, alo, Lakiša, ne me čuješ? A ćeš igramo ja i ti, jedan gay battle royale. Uj sad to, koliko imaš V-Box? Nula. Aj, šta je ovo, brate, svi su bankrotirali. Kad ćeš ti imati 1200 V-Bucks? Ne. Znači nikad, lama. Klebo, sajde. Okej, okay, Hans, 200 IQ, ajde vidimo. Samo da nema 200 V-Bucks. Alo, alo, Buras. Alo, Buras. Uf, čovječ, ko jak. Čovječ, ko jak. Igra na telefonu, pa zato. Probušćuš mi još, čovječ. A? E, sad je bolje, alo. Ja mislim da se sad volio si party. O, ovo, brate, vidim. O, brate. Hel, uf. E, Buras. E, Mrli. E, alo, zatvori party, čovječ. Šta? Rate, mili. A, 200 šajdu. Šta je ovo? Alo? Alo, Mrle. E, šta reš? Sviđa sam. A, brate, glavo, koliko ih. Pa šta me invojitaš, Burz, ako nemaš mikrofon, alo? Ne konta. E? E? Možeš zatvoriti party? Kako to? Nemoj da me zajebavaš. Ako ne znam da zatvori party, pa taj... Ne da nema V-Bucks, nego nikad neće imati V-Bucks, lama. E, me čuješ? Mm. Nije zaključ party. Rate, mili. Znaš ti kad ću ja snimiti video? Nikad. Opet oj, Mišalj, oj što ne zna da zatvori party. Nevjerojatno da se joinam kod njega. E, Buras. E, Mrlo. Imam bolje ime za tebe. Koje? Gumeni papak. Sluša me. Da. Koliko imaš V-Bucks? 1900. Ali nemam bugi down. Ahaha, to ti me zajebaš. A to namar nećeš boogie down da ne bi morao da giftaš ljudima. Ništa, sljedeći put kad se joinam u tvoj party, moraš da imaš boogie down, inače... Blokšina. Znaš? Ajde, pozis. Alo, Jolex? Da. Koliko imaš V-Bucks? 100. Znao sam. E, alo? Alo. E, jel me čuješ? Da, čujem te. Šta radiš? E, zatvori party, alo. Ja. Ništa. Ništa nije da radim. Sem što livam party je kolut. Alo? Alo. Koliko imaš V-Bucks? 50. Ajde, pozis. Neći. Mrle. E, gdje si? Aćeš maža da igram u duo. Neću, Bor, slušaj me. Koliko imaš V-Bucks? 800. Ajde, pozis. Joca Đuka. Da imam šta hoću. E, Mrle. Hoćemo snimati video. Ne, verovatnije ne. Zato što... Pretpostavljam da nemaš V-Bucks. Ne. Znam se. Možeš mi gifti da fancy speakers, please? Evo, ti ga. Ti meni trebaš da giftiš, ne ja tebi. Ali ti nemaš V-Bucks. A ti nikad ništa nisi gifta. Kad ćeš ti meni da giftiš, čovječe? Nikad me nisi gifta ništa. Pa zato što sam te ona tek dobio za frenda prije... Benzda. Jesam barem u video, ili? Pa jes. Svi koristite Mrle 98 item shop. Bravo. Ništa, Boris. Idu ja pa šu. Ajde, vidimo se. Ajde, poz. Ajde, poz. Klip bajcoki, idem kod ovog. Neći Mrle! E, što radiš Mrle? Evo, sedim. U stolici ti? Ja snimam video! Snimam video. Može poz? Poz. Ja ću biti u video. Slušaj me, koliko imaš V-Bucks? Imam 250. Pa ništa, Boris, vidim ja pa ću. Hoću biti u video. Alo, e. Koliko imaš V-Bucks? 200. Niko nema V-Bucksa, šta? Ovo je, brate, kako što kažeš? Kako kalips? Niko nema V-Bucksa, ovo je naravno. Ja ne mogu da verim koliko su moji fanovi siromašni u Fortniteu. Naravno, ja mislim ovako. Ovako se podrazumeva. Svi smo mi siromašni, ovo. Manje više. Alo, je li ti proradio mikrofon? Alo, e? Šta reš? Pa možemo barem jedan game da odigramo, a ako hoćeš u sljedeću sezonu kada se kupim barem 500 V-Bucksa, da ti giftam nešto... Meni treba FSS Pickers, brate. Ne treba mi neko sravanje od 500 V-Bucksa.
Ko je broj, čabar? Alo, Lukišo, me čuješ? Broj! E, gdje si? Evo, ćemo igrat duo. Ma igrat ćemo šta hoćeš. Slušaj me, koliko imaš V-box? 1000. Aaaa, brate, fali ti 200 V-box da bi bio video. Šta je FNCS pickaxe? A da, ali meni da giftaš, ne sebi. Pa ja sam sve sebi gifto. Znači, fali ti 200 V-box da bi meni gifto. Nema vez. Ali bit ćeš u video na 5 sekundi. To. To je to, uspio si u životu. Dobro, bok. Ajde, bok, bok. Alo! Gdje si nalaziš, Boraz? Čuješ se kod da... Ti u šupi. Ja sam iz Makedonije. Koliko imaš V-box? 800. Party night. Ajde mi moj čabar. Of, oj nema. E, mrlo je. Slušaj, pa koliko imaš V-box? 500. Za default to uopšte nije loš. Ali to je nedovoljno V-box da bi snimili video sad, znaš. Okej. Ništa, Boraz moj, budim pozdravljen. Aj, čao. Ajde, pas. E, nisam bio kod ovog crnca, idemo kod njega. Alo? Alo? E, šta radite ljudi? Ništa, ne moguć da je ušao bok. A moguće sve, Boraz. Slušaj me, Arsene. Molim. Koliko imaš V-box? 100. A, brate, daj, nemoj zajebavati. A ne, ozbiljno. Niko nema 1200 V-box, ovo je nemoguće. Ovo je, ljudi, katastrofa. Ja vam 250. Miki, koliko imaš V-boxa? 50. Ovo je još manje, brate. Njega trebam kikiti iz partije odmah sad. Ništa ljudi, idem ja pa čuvam. Ajde pa se. Prije, unkl, ko je ovaj? Alo, alo. Ne me čuješ, Boraz? Šta me čuješ, Boraz? Ja sam partijom, Boraz. Pričao sam sub, Orna Ranger. E, Boraz. E. Koliko imaš V-box? 6450. Noni! Ozbiljno, to je velika suma V-boxa. Ovaj, slušaj me, Dušane. O, stari, Borna, izvinjam se. Da. Dušan me naslov šalja ove, kako zove, invite-ove, pa sam, neće da mi izađe iz glave. Ovaj, snim jedan video, u kom fanovi treba da mi giftuje FNCS pickaxe. Ali, da bi dobio pickaxe, moram da uradim neki izazov. Oj. Taj izazov određuje fan koji ima V-box. Znači, ti si taj. Ali dobre. Ako hoćeš, naravno, ako nećeš, ne moraš. Hoću, brat. Da čujemo izazov. Da, vi naš, brate, i to je to. Reci mi, koji game treba da vidim? Da li treba da vidim Battle Royale ili Arenu? To je ranked. Arenu, Boraz, what the fuck, ja pričam, Boraz. Ja još živim u sezoni 10, ali malo, 4-1. Koji si rank? Nisam ni jedan rank, nisam igrao uopšte. Ajde onda Battle Royale, jer sopoto ćeš vinati jer nisi nikoli rank. Battle Royale ipak, a? Dobro. Kad ti uđeš u game, onda me invitaj. Možeš, možeš, ajde. Moram da dam sve od sebi, jer ako ne dam, neću dobiti pickaxe, ako ne dam i pickaxe, on će da plaću. Ala, brez stvara, ovaj čoban, da bog da mu se pokvario kompjuter koliko mu šalje ovaj invite. Ta, onaj kiristor zelja zolica vlada, okej. Jel igrat? Jel igrat Zero Building? Ne mogu da verujem! Umro sam odmah na početku, ja ne mogu da rekli koliko sam ja glup. Žurio si? Ajde, ajde Levi. Ja onako će reći da sam namrn. Kao? Diktor? Ja rekao gifto mi neko pickaxe. Ja, Viktor. Borna Arak, što mi ovi ljudi šalju giftove? Ja sam tako što mi. Kako si mi poslao? FNCS. Ali već mi je jedan lik poslao. Neki Borna. A to sam ja. A to si ti! A da. Aha, Borna Ranger. Ali ovdje piše Borna Arak. Znaš te, Borna Rak, šta je ovo? Da, to sam ja. Pa što si mi da... Jo, ovo će biti najveće sranje od videa. Najveće sranje. Kao prvo, ušao sam kod 50 ljudi, niko nema V-box. I onda sam tebe našao, ušao game odmah crko, ti mi giftu. Najveće sranje na mom kanalu koje ću ikad objaviti. Pa dobro. Nadam se da ste uživali u videu. Preporučujem da pogledate i ovaj video.